Ću da otpevam jednu pesmu koju sam lično ja napisala, jer ja jako volim šume i izvore. I onda sam posvetila tu pesmu šumama i izvorima. Šumo mila i tvoji izvori jesu skoro vile izvor posetile. Vile dođu pa se okupaju i u krugu one kolo odigraju. Kose su im sve zelene, a haljine od liski šivene. 12 vila, 13 mila, svakog dana vodu je nosila. Ona poji svoju staru majku, zato je mila to ime dobila. Oni 12 vila traže vilenjake, samo jedan vilenjak otišao od majke. Pa se one za njega timaju, a za milu vilu one ne pitaju.